Dobrodošli, hvala vam što ste došli. Večeras ćemo pričati malo o tome kako započeti posao na internetu i, ili ako već radite, ako postojete na internetu, kako da malo produbite svoj posao, odnosno da ga još dodatno radite. E sad, ja dolazim iz raznih sfera, ali u poslednjih pa godinu i po dana skoro najviše, odnosno najveća zarada koju prihodujem je sa interneta upravo. I iako sam to počeo da radim pre više godina, nisam siguran kad mi je prvi posao bio, ali mislim da je negde 2011. 12. tako nešto. Fazan je da u današnje vreme internet je toliko otvoren i toliko platformi ima sa kojima se može razviti posao, da je prosto apsurdno gledati na bilo kom drugom mestu. I čak većina preduzetnika, nekih 60%, ako se ne varam, u Srbiji posluje putem interneta. Odnosno, to su mahom programeri, dizajneri, web dizajneri itd. itd. Dakle, preduzetništvo na ovim prostorima je prosto jedan legalan način da se od freelancinga prihoduje, da pritom plaćamo i svoj porez, a da država nema nikakvu pravnu osnovu da nas goni za novac koji smo prokrijumčarili ili šta već, nije bitno. Kako mislim prokrijumčarili? Da, kao što postoji poslovanje putem interneta, tako postoji i plaćanje putem interneta, pa tako isto država neće da nas tereti ako zarađujemo, ne znam, oko 1.500 do 2.000 evra mesečno, međutim, tu kad dođemo do te cifre od 2.000 evra mesečno, neko će nam pokucati na vrata i da kaže, izvinite, kako vi to zarađujete 2.000 evra mesečno, odakle vama tolike pare? A niste zvanično zaposleni nigde. Sad, tetka u Kanadi je uvek dobar izgovor, ali nemamo svi tetku u Kanadi i neće nam svako verovati, naravno, pogotovo kad vide izveštaj sa PayPala i odakle su nam sve stigli prihodi. Ali poenta je u tome da zapravo porez treba da se plaća, a sad priča gde taj porez zapravo ide, već za neku drugu tribinu, to će Željko da povede nekom sledećom prilikom. Dakle, kao što sam već napomenuo na početku, postoje razne platforme na kojima se može započeti posao na internetu. Imamo freelancing platforme, Upwork, Freelancer, Elance, sad ni ne znam sve na pamet, ali ima ih na internet design za dizajnere i tako dalje i tako dalje. A sa druge strane, ja konkretno najviše posla sklapa putem Instagrama i Twittera, što će nekima zvučati apsurdno, međutim, tako je kako je. Poenta je u tome da koji god posao da krenete da radite, morate da stvorite neki brand, odnosno treba vam neka referenca prema kojoj će vas ljudi prepoznavati, prema kojoj će vas ljudi tražiti i prema kojoj će vas preporučivati. Reference je uglavnom vaš lični portfolio, znači ono što ste radili ili prethodno za sebe, za neke prijatelje, za neke druge ljude, ili portfolio koji ste ostvarili upravo putem freelancera ili društvenih mreža. Dakle, kad započinjete posao na internetu, shvatite to kao da ćete započeti nešto što je mnogo teže nego ono časovno radno vreme koje svakako, ako se zaposlimo u nekoj firmi, možemo očekivati. Zašto? Zato što putem interneta, kada tražimo posao, mi moramo
posvetiti tome sigurno 7-8 sati u toku dana, ne bi li smo postali sve te, ja znam englesku reč, pošto dugo na srpskom nisam poslovao, proposal, odnosno... Ponuda. Ponuda, tako je, hvala. Razne ponude koje ćemo slati putem platformi za freelancing. 7-8 sati dnevno sigurno ćemo provoditi birajući kome ćemo i kakve ponude da šaljemo. Dakle, freelancing nije nešto što ono kao, mogu bi ja malo da se bavim od danas freelancom, okej, sad ću ja da sednem, radio sam u Corelu pre 10 godina, podsjetit ću se malo pa ću da zaradim nešto. Ne. Shvatite to prosto kao vaše lično preduzetništvo. I kad započnete neki posao na internetu, shvatite da morate biti aktivni nekoliko sati dnevno, a to je uglavnom, kao što sam rekao, 7-8. E sad, to govorim o platformama za freelancing, odnosno za nuđenje usluga konkretno. Međutim, osvrnuću se malo i na društvene mreže, jer sam ja, zahvaljujući društvenim mrežama, dobio najviše posla, kao što sam rekao, u poslednjih godina i po dana. Naime, nemojte se plašiti jedne stvari. Prvo, da se jako usko specijalizujete, odnosno da nađete svoju nišu koju ćete da nudite svoje usluge. Jer dok god sam pokušavao da što više proširim svoju ciljnu grupu, to sam manje posla imao. Onog trenutka kad sam svoju ciljnu grupu suzio na jedan jako mali broj ljudi, odnosno jako mali broj korisnika interneta, tad sam počeo da dobijem posao zato što su ljudi videli da se posvećujem konkretno toj grupi ljudi. U mom slučaju su društvene igre u pitanju i zahvaljujući društvenim igrama ja sam dobio poslove montaže i animacije za razne firme koje proizvode društvene igre. Kao što sam ja dobio poslove, tako sam i druge ljude uključivao u te poslove, jer sam imao ovde prosto tim ljudi koji može da radi. I sad, u čemu je poenta u cijeloj priči? Mi u Srbiji proizvodimo mnogo veći kvalitet za mnogo manje pare nego što oni zapravo to plaćaju u Evropi, Americi, Kanadi, Australiji i tako dalje. Konkretno... Znači, konkretno ta tetka iz Kanade je realna. Ta tetka iz Kanade je realna, da. Zato što... To je zapravo usvojena tetka. Ali, ono što sam htio da kažem je da naša skupa cena po radnom satu je njihova niska do prosečna. Jer 30 dolara ili eura, koliko bi bio nečiji ovde radni sat, kada će se to, ne znam, između 3 i... Ajde, koji je najveći... najjača cena radnog sata koju sam čuo, ali to je za full stack programera, nije 200, negde oko 100. Oko 100 dolara po satu, ako se ne varam. Tu, mislim, morao bi sad da sračunam tačno, ajde ovako, u mesecu ima koliko? 20 radnih dana, to je 40 sati po ponedelji, znači 24. Da. To je koliko? 160 sati mesečno. 160 sati mesečno, da. Kad podelimo to sa 3000, eura, koliko to izađe onda, ajmo ovo da vidimo. No, ovo je jedna to je... Ništa bez Digitrona. Sad ćemo da vidimo, ajde. Digitron će da pomogne uvijek. Da, dobro, to je 18,75. Znači, blizu 20. Da, blizu 20 eura. To se plan da rekao, ovo je do 20. Da, dobro. Ja, dobro, tu sam ja malo promašio.
Ali da, to je za posao koji se radi na mesečnom nivou, znači iz meseca u mesec se obnavlja taj posao. Međutim, kao što rekao, čuo sam, konkretno je bilo testiranje aplikacije i ispravljanje svih grešaka u aplikaciji, momak je tražio 100 evra po satu. I, ili, kako je rekao, 100 evra po satu ili 25.000 evra da završi aplikaciju. Sad, nemojte me držati za reč, zato što ne sećam se tačno, ali ove cifre po satu se sećam. To je bilo vrlo, vrlo jasno. Imamo sad, varira, kao što rekoh, od toga da li je konstantan posao ili je jednokratnog karaktera, cena sata varira. I sad imamo, kao što rekoh, od ne znam, $3, to je za ljude koji popunjavaju baze podataka, znači to je čisto ono fizikalisanje i kopiraš sa jednog, zalepiš u drugi fajl i završen posao. Međutim, kad su u pitanju programiranja ili neki kreativni posao, kao što je recimo crtanje ili dizajniranje ili ovo što ja radim, montaža i videoprodukcija, onda je to već druga priča. Dogovara se na mesečnom nivou ako treba duže da traje ili po poslu. I sad, doviđenje. Da se vratim sad na sam start. Nama je 1 do 2 eura dnevnica u Srbiji, znači prosječna neka. I sad vi pogledajte, sama ta dnevnica od 3 eura koju vi možete da dobijete, vama zapravo pokriva i vašu platu, i ako želite da se prijavite paušalno, da pokriva vam platu, prosječnu platu i plaćen porez, doprinos, zdravstveno, penzijalno i tako dalje. Satnica ili dnevni? Satnica. Satnica od 3 eura. Da. Gde sam stao? Da. Dakle, zakažem, najmanju platu koju možete steći na internetu, vi možete sebi obezbediti zapravo prosečnu platu i doprinos. Sad, sve iznad toga je zapravo vaš lični bonus. E sad, da se vratim na društvene mreže i na stvaranje vašeg ličnog brenda, odnosno kreiranje vaših portfolija. Nekad kad započnete posao, nemate reference od ranije. Znači, niste ni za koga radili do tada, osim, ne znam, za svog strica, tetu, šta god koja ima fast food ili ne znam ja tako nešto. I jedino, to je jedino zapravo što ste radili. Međutim, nemojte se ustručavati da uradite idejna rešenja za neke, recimo, već postojeće velike firme. Za koje biste vi, da kažete, ja bih ovako, recimo, napisao sadržaj na njihovom sajtu. To je neko moje viđenje kako sadržaj izgleda. To je, recimo, ako želite da budete neko ko će da radi copy za sajt. Druga priča, ako želite da radite logo dizajn, uzmete već postojeću veliku firmu i kažete, ok, njihova moderna verzija logoa, po meni treba da izgleda ovako. Uradite 5-6 logova na taj način, modernizaciju itd. itd. i vi ste već zapravo sebi napravili neki mali portfolio. I sad poenta je u celoj priči da kad započinjete posao na internetu, morate vašim budućim klijentima dati do znanja da zapravo za cenu koju vama plaćaju dobiju mnogo veći kvalitet nego što će dobiti da plate nekom drugom tu istu cenu. Jer vaš radni sat ovde, iako košta manje nego radni sat negde recimo u Britaniji, pošto je tamo najskuplji radni sat, nekih 40 eura, vaš radni sat košta znatno manje, ali vi možete da dostavite potpuno isti kvalitet kao neko ko se bavi vašim poslom negde napolje.
možda čak i bolji kvalitet. Vrlo često mi se dešavalo da dostavim zajedno sa timom ljudi sa kojim radim, dostavim bolji kvalitet naručitu posla nego što bi dobio od neke novo skupe firme. Da, izgradnja vašeg brenda. Konstantno morate biti, ako pričamo o društvenim mrežama, morate biti prisutni na društvenim mrežama i govoriti o onome što vi radite. Isto tako, pomoći ljudima koji od vas traže neki jednostavan savjet koji im možete dati. Ljudi kojima pomognete će vas preporučiti još bar nekolicini. I to se u mom konkretnom slučaju ispostavilo kao vrlo podobnostno. Od samo jednog čoveka kome sam dao popust od 50% za prvi posao koji sam dobio, znači 50% je ozbiljna cifra da se razumemo, ali sam ja hteo da uđem u posao i da počnem time da se bavim. On je mene dalje preporučio drugim ljudima, preko njega sam upoznao ljude sa kojima sada radim i zapravo uspeo da oformim jedan tim ljudi koje mogu dalje da preporučujem i naravno kad neko iz mog tima po mojoj preporuci radi negde drugo, zarad zajedničkog interesa, prvo da bi ja opstao na tom istom tržištu, drugo da bi on opstao na istom tržištu, 10% od njegove zarade ide meni. Zašto? Ne zato što sam ja halav, nisam, nego zato što je to prosto način funkcionisanja, gde preporuka i znanje o nekome ko može da pruži tu uslugu zapravo košta. I kako ja svojih 10%, odnosno kako oni meni daju 10% od svoje zarade, tako ja nekom drugom ko mene preporuči za neki posao, dajem 10% od moje zarade. Što je u potpunosti logična stvar, jer tako svi najbolje obstajemo na tržištu. Da, pomoći onima koji traže savjet. Znači, jedna stvar je pokušavati dijeliti savete. To sam zaključio da nije vrlo pametno. Jer ako se postavite kao neki savjetodavac, vrlo često ćete izgledati, što psiholozi kažu, kao progoniti. Jer on kao, ej, dečko, dođi ti da je tebi dam savjet. Pa uzmite nekog za rukav, otprilike, evo ti savjet, uzmi, besplatno. Ali meni ne treba taj savjet. Ne, samo ti uzmi, treba si ti nekog. Ne, nikom zapravo ne treba. Ali, međutim, u zavisnosti od toga sa kojim društvenim mrežama se osjećate dobro, sa time treba da radite. Ja sam, recimo, jako dugo bežao od Twittera i sad mi je trenutno Twitter najjača društvena mreža koju imam, na kojoj radim. Imam neke blizu 3000 pratilaca, što nije mnogo u poređenju sa Željkom, ali od tih 3000 pratilaca to je jedna jako uska niša koji se svi međusobno poznaju i svi međusobno preporučuju jedni drugi kad su u pitanju poslovi. Tako da, jedna stvar je imati, ne znam, 10.000 ili 15.000 ili 20.000 pratilaca i biti, tako reći, influencer, a potpuno druga stvar imati jako mali broj pratilaca, ali jako usko specijalizovanih. Time se zapravo dobija određena prepoznatljivost na društvenim mrežama. Twitter konkretno, da se pazim baš na konkretni primjer. Twitter nudi mogućnost da vi postavljate ankete. Ankete koje daju svega 4 odgovora, ali kroz ta 4 odgovora koje jako dobro koncipirate anketu, vi možete dobiti odlične odgovore i možete sprovesti jako dobre istraživanja. Ja sam sproveo na Twitteru, ne znam već koji broj anketa, ali sigurno je preko 30. I ne samo ja, nego i drugi ljudi koji isto sprovode ankete za neka svoje istraživanja, za neke svoje interese. Sve se to lepo ubaci u jedan, to se na Twitteru zove moment, i u momentu lepo stoje sve ankete i to može naknadno da se pogleda, da se istraži dodatno, da se vidi šta su ljudi tu pisali i
da se iz svega toga napiše neki zaključak, esej, ovo, ono. Ja sad, moj neki plan za ubuduće je da ja od tih anketa napravim jedan besplatan kurs o brendiranju društvenih igara na internetu. I to zaista verujem da će da donese neku, ajde, kažem, neku korist, ne samo meni, nego svim ljudima koji mogu imati benefit od mog znanja o marketingu i brandingu i benefit od tih anketa i tih istraživanja. Na što sam htio da se vratim sada? Da, mislim da je to za sada, ovaj mali ću da prepustim jednu čitku dok se ja ne resetujem. Jer peđe smo već nekoliko puta držali slične tribine na ovu temu, bili na slične teme i ono što je nekako zaključak posle svih tih tribina da nije problem u tome da li postoje poslovi na internetu koji mogu da doprinesu budžetu, da povećaju, da jednostavno zaposle trajno čoveka na internetu, nego je problem u toj nekoj našoj odlučnosti da mi se zaista okrenemo tim poslovima i usredsredimo i da taj posao doživimo kao realan, ozbiljni posao. To je na neki način problem i našeg mentaliteta i nekih strahova i dosta ljudi ima koji znaju priličan broj stvari oko poslovanja na internetu, ali nemaju hrabrosti da se usude da otpočnu takve poslove. Imaju i mogućnosti, imaju i tehničke mogućnosti, imaju i znanje i sve, ali jednostavno nemaju hrabrosti. Ta hrabrost je na neki način ovde kod nas problem i nekako se doživljava da samo avanturisti i ljudi koji su malo slobodnijeg duha, da samo oni uspevaju na internetu i da samo oni postižu rezultate, što nije tačno. Naravno, potrebno je imati i tu hrabrost i potrebno je biti otvoren za istraživanja, jer internet je jedan novi svet i mogućnosti na njemu su svakim danom bukvalno sve veće i veće i vi ako ne pratite te stvari, bez obzira koliko ste stručni u nekoj oblasti, vrlo brzo ispadnete iz toka i možete imati ne znam kakvo znanje iz recimo SEO optimizacije, ali da vam ona recimo u današnji moment uopšte ništa ne znači i da to niko ne traži. Tako da morate biti u trendu, to je ono što je bitno. Naše društvo je naučilo u onom periodu komunizma i socijalizma da postoji nekakav posao, da smo za taj posao sigurno plaćeni, prijavljeni i onda su naišla ta vremena u kojima su ljudi masovno ostajali bez posla, fabrike su prodavane, ljudi su se našli bez para, umeđu vremenu se internet razvio. I oni ljudi koji su zaista nekako presekli to, te svoje nekakva ubeđenja koje su imali prethodno i prešli ili pokušali da rade na internetu i uspeli su. Mlađe generacije su mnogo prijemčivije za poslovanje na internetu zato što oni nisu odrasli u tom sistemu koji im je nudio sigurnost i oni ne očekuju više ni od države ništa ni od sistema i jednostavno oni pokušavaju na internetu pre svega da istraže svoje domete i mogućnosti i ono što nudi internet i zaista uspevaju. Nedavno je bio fenomen i u medijima pa i na internetu, pričalo se o tom malom youtuberu, momku koji se na YouTube-u zove Baka Prase. Ilić je u pitanju jedan dečko, on baš i nije klinac, ali uglavnom youtuberi su i njihovi pratioci u uzrastu negde od 10 godina pa do 20, recimo 5, to je već fajno za youtubere, osim ako se ne bave nekim političkim analizama ili tako nešto slično kao Malagurski. Uglavnom, ovde je kod nas, kako se zove ovo, Big, u Novom Sadu, tu je trebalo da se održi neki skup youtubera i došlo je 10.000 klinaca koji inače prate te youtubere i to je za nas fenomen potpuno nepoznat. Mislim, za ljude koji su stariji mi i ne prate youtubere, da, to su nove rock zvezde. Oni na internetu imaju veći uticaj, više pratilaca,
i mogu da plasiraju razne ideje, pa čak i da reklamiraju proizvode nekakve na svojim YouTube kanalima, što često i dobiju kao ponudu od raznih firmi. Publici koja je za klasične medije, za televiziju i štampane medije potpuno nepoznata publika. I to su recimo stvari i prednosti recimo interneta i to je u stvari taj neki novi svet koji dolazi, koje stare generacije i klasični mediji ne primećuju. Tu je izbila tuča između tih fanova Baka Praseta i ostalih, ne znam, youtubera, ne znam kako se zovu, između tih klinaca ko će, ne znam, nije da se slika s njim ili šta je već bilo. Znači, on je popularniji od većine naših zvezda, ovih starleta, ne znam, nija pevačica, glumaca ili već koga. I to klinac koji je napravio svoj YouTube kanal, na njemu radio intenzivno dugo vremena, njegov otac je sveštenik. I imam komunikaciju sa njegovim ocem. On je u Amsterdamu, ima parohiju i dok nije otišao u Amsterdam tamo da bude na toj parohiji, on je bukvalno mi kukao kako on teško živi od te svoje plate đakonske, a da njegov sin zarađuje 3000 evra. Znači, njegov sin koji je YouTuber Baka Prase je zarađivao nekih 6 puta više para nego jedan pop u Beogradu, što je jako smešno. To je sa naših stanovišta nekako čak i nerealno kako sad to. Tako da, na internetu, koliko god mi to ne znamo, treba istražiti te mogućnosti. Zaista postoje veliki spektar mogućnosti da tu ljudi nađu negde sebe i da počnu time da se bave, ali je bitno, zaista jako je bitno da se oslobodimo tih svojih strahova i s druge strane jako je važno da se usredsredimo na ono čime hoćemo da se bavimo, da pronađemo šta najviše nama odgovara i gde smo najbolje. Sa čime se dobro osjećamo. Da. To je upravo ono što je Peđa govorio, da on smanjio nišu na tih ljudi i te priče uopšte na internetu i tek tad je počeo da dobija ozbiljne ponude za posao. Opet, s druge strane, influenceri koji se recimo bave nekim društvenim temama, koji se ne bave nekim konkretnim radom na internetu kao što je, ne znam, nija youtuberstvo ili montažerstvo ili šta god, fotografija, oni moraju da imaju širu publiku. Ja sam na internetu pre svega internet novinar, moja publika je raznolika, zato zavisi od toga šta konkretno pišem. Jasno. Ono što je aktuelno u društvu ili političke teme koje su, nažalost, kod nas najaktuelnije, za njih je potrebna šira publika. Znači, vi tu ne možete da smanjite nišu, jer onda ne dopirete do dovoljnog broja ljudi. Znači, u zavisnosti od tog posla kojim se bavite, se i formira niša. Znači, nije to baš tako jednostavno reći, smanjio sam nišu pa mi sad krenuo. Da, za neke poslove jeste to tako, za neke poslove ne, nije to tako. U svakom slučaju, vremena koja su pred nama, su 21. vek je vek interneta i ljudi će sve više i više poslova obavljati na internetu i većina stvari se sad radi na internetu i ovi klasični mediji će uskoro, oni su već prešli na internet, ali uskoro će zavisiti bukvalno od interneta. Sad postoji interakcija između klasičnih medija i interneta, ono što ljudi pišu na Twitteru, to klasični mediji objavljuju u štampi ili na televiziji. Znači, sada je internet u stvari preuzeo primat u informisanju u odnosu na klasične medije. Mi čitamo u štampi danas nešto što se desilo juče ili prekjuče, ali na internetu tog momenta čitamo šta se desilo tog momenta. Tako da, internet je u svakom slučaju u prednosti u odnosu na klasične medije i u prednosti je na klasičan način poslovanja. I zbog toga bi trebalo, bez obzira što mi imamo nekakvo tradicionalno vaspitanje koje nas tera, ajde, ne znam ni ja, ne možeš se otisnuti u taj nepoznati svet, ko zna šta te tamo čeka, da li ćeš išta zaraditi. Trebalo bi da prevaziđemo stvarno te nekakve okvire i ograničenja, jer ono što dolazi preko interneta i ono što 21. vek donosi, to jeste velika neizvesnost i možda i nesigurnost, ali s druge strane i veliki potencijal da ljudi koji su praktično nepoznati,
i za koje u nekim prethodnim vremenima možda nikad niko ne bi čuo, imaju mogućnosti da se čuje za njih i da zaista dobro nešto naprave. Naši IT stručnjaci u svetu su veoma poznati i priznati i cenjeni. Mi smo ipak evropski narod, naše obrazovanje je veoma kvalitetno, bez obzira koliko ono decenijama unazad degradirano. I ono je široko, nije usko kao što je, na primjer, u nekim zapadnim zemljama ili na Bliskom istoku. Tako da, naše IT stručnjaci, iako su oni programeri, oni imaju šire znanje i onda mogu to znanje da nekako kombinuju sa tim svojim programerskim veštinama i da dolaze do mnogo boljih i kreativnih rešenja nego što bi to radili Indusi ili Amerikanci. Trenutno su u toj IT sferi Indusi ne najcenjeniji, ali su najangažovaniji. Oni imaju čitave gradove ljudi koji se isključivo bave programiranjem. Ja, moj prijatelj je bio nedavno u Indiji i on kaže da je obišao jedan takav grad, to je milionski grad. Tu je ujedno univerzitet za studente programiranja, tu su ujedno firme, kompanije koje odmah te ljude zapošljavaju. I bukvalno tu živi nekoliko miliona ljudi. I ti ljudi su zaposleni na internet tržištu, uglavnom zapadnih kompanija. Znači, oni su, Indusi su pronašli model da svoje mlade ljude koji su obrazovani, koji mogu da savladaju fakultet, koji znači ne potiču iz neke tamo džungle ili su previše siromašni, da odmah angažuju u tim nekim svojim firmama, te njihove IT firme posreduju za njih i odmah ih zapošljavaju i naravno te pare ostaju državi. Oni su na taj način legalizovali freelance. Kod nas nema nekog rešenja, nije država se nešto ni potrudila da reši freelancing. Navodno je kao... Maksim ovoga što sam rekao da... Da, navodno je trebalo da se maksimalno smanje poreze na freelance. Mislim da je to jedna greška, ali to je greška kod nas unazad, nije to trenutna stvar, to je jednostavno već dugi niz godina se nema interesovanja ili ako ima, ono je vrlo malo, vrlo usko i gleda se tu uglavnom nekakva trenutna korist šta bi moglo. Mi pokušavamo da kopiramo Induse ili ne znam, nije, pravimo neke firme koje će biti mega giga, koje zapošljavati na hiljade ljudi, što nije realno za naše područje. Trebalo bi tim mladim ljudima pomoći što se tiče tih poreza. Nisu oni protiv toga da plaćaju porez državi, to je daleko od istine. Oni jesu za to, ali ne žele da im sada država uzme ogroman deo zarade, da, 30%, što je mnogo zaista. S obzirom da su oni sami naučili tu veštinu kojom vladaju, oni sami su pronašli taj posao koji obavljaju, oni sami su pronašli i kanale na koji će im način biti to finansirano, jer mi moramo priznati da recimo PayPal on nije do pre nekoliko uopšte nije mogo ni funkcionisao u Srbiji. Znači oni su se morali dovijeti na neki način kako te pare da prime iz inostranstva za posao koji obavljaju. U svakom slučaju, završio bi ovu priču, pa bi predao Peđi dalje reč, ponovno vraćanje na tu temu da je potrebna veća hrabrost i mlađih, ali pre svega starih generacija, jer izvesnost što se tiče posla i neka sigurnost da ćete imati penziju, da ćete imati sigurno zaposlenje, ta vremena su prošla, morate se pomiriti s tim da su ta vremena prošla i da ništa nije sigurno. Ono što je sigurno jeste da imate nekakav zanat. Bez obzira kako vi školu imate i koliko diploma i ne znam nije koji su to fakulteti, to bukvalno u današnje vreme ništa ne znači. Ja znam čoveka koji je diplomirao pravo i nešto je on tu pokušavao, kod nas nije ništa uradio, otišao je da radi u Nemačku kao moler na kraju. Znači, pravnik je otišao da radi kao moler, međutim, on je sam naučio programiranje. Znači, seo je ispratio neke tamo u ove, kako se zove, kurseve koji su bili besplatni, posle on imao para da plati neke malo bolje kurseve i počeo da programira. Znači, on je u Nemačkoj radio kao moler preko dana, preko noći radio kao programer, vrlo malo je spavao, tako je funkcionisao jedno 5 godina, premorio se zaista čovjek i na kraju je pokrenuo neku svoju firmu u Nemačkoj,
dobio čak i donacije od Nemačke države i on je sad veoma uspešan poslovan čovek u Nemačkoj. Iako je završio pravni fakultet sa veoma dobrim ocenama, on se bavi programiranjem u Nemačkoj i zarađuje vrlo, vrlo ozbiljne pare. Izvolite, Peđa. To kad smo već kod toga, mislim, ne treba se stideti raditi nešto što nije naša struka, iako svi želimo da radimo u struci, mislim, srećem, ja sam došao do toga da radim u struci, ali bilo je trenutak kad sam se zapitao, ok, nemam para, šta ću da radim? Sedim sa bratom svojim, rekao, šta znamo da radimo, znamo da sviramo, ajmo u kafanu. I nekoliko godina smo mi zaista provali svirajući u kafani. I uopšte se ne stidim reći to, zato što znam da mi je to bio prosto period koji je morao da se desi, da bih ja počeo od broja jedan, da cenim sebe, da cenim svoj rad, da cenim svoje vreme, svoje zdravlje, od broja dva, da napravim tu tranziciju između onoga što ne želim i onoga što želim. Daleko od toga da kažem da sam ja tu sad gde želim da budem. I dalje prihvatam neke poslove koje mi nisu baš dragi. Trenutno sam u jednom takvom poslu, ali brzo će se završiti, nadam se. Ali poenta je da treba imati cilj i težiti ka tom nekom cilju. Željko je malo pre spominjao taj naš neki društveni, kulturni milje, gde u stvari svi težimo ka nekoj sigurnosti u poslu koja je više mit nego bilo što drugo danas, ali hoću da se vratim na to iz jednog razloga. Početi sam svoje poslovanje znači uzeti život u svoje ruke. Najjednostavnije rečeno. Željko je pričao o hrabrosti, da, potrebna je hrabrost za to i da, potrebni su ti periodi tranzicije između nekog posla koji će biti malo plaćen i posla koji će biti dobro plaćen. I sa druge strane, isto tako, naše vrednovanje sebe samih. Na to se još moramo svrnuti jer mi sebe ne vrednujemo dovoljno. Nama je neko kad god davno rekao da mi treba da pustimo krv da bismo zaradili novac, što bi se rekao krvavo zarađen novac, a to zapravo nije tako. Treba samo da premestimo naš mozak iz onoga živim u Srbiji i treba da radim za platu 300-400 eura, na to živim u Srbiji, ali neću da radim za platu 300-400 eura, nego ću da radim za platu od 1000 eura ili 2 ili 5, ne znam, ili bitno u ostalom, ali za platu koja će nešto zaista sa kojom mogu da planiram svoju budućnost. Mnogi dalje žive u tom, tako reći, robovlasničkom društvu. Zašto kažem robovlasničkom? Davno sam pisao jedan članak o tome. Prosto radimo za platu koja nam je dovoljna da imamo da jedemo i da imamo za krov nad glavom. Eventualno možemo da odemo na zimovanje ili letovanje ili ko ima sreće ova. Međutim, robovi su imali apsolutno iste uslove. Imali su da jedu, imali su krov nad glavom i puštali su ih čak i na umor s vremena na vreme. Mislim, nini su oni... Bili su na moru, u Galijama, veslali su. Tako je, bili su. Mislim, šalim na stranu, ali ne razlikuje se današnje to konzumerističko, kapitalističko društvo od nekadašnjih groblja. Osim što sami biramo šta ćemo da jedemo, sami biramo gde ćemo da živimo i sami biramo šta ćemo da obučemo. Nekad su svi bili, jel da, onim haljinama i... Sad smo svi u kineski. Da, jeli hleb i pivo, a sad su svi u kineski galerovi. No, hoću da kažem, prva stvar koja se mora učiniti jeste samo taj prekidač u našoj glavi uzeti, okrenuti i reći, ok, ja sad zaslužujem veću platu. Kad to sebi kažete, lako ćete vi preći preko tog nekog našeg društvenog, lošeg samovrednovanja koje nam je ovde usađeno. Tu da se ne doveži. Da, ajde, doveži se. Ja, moj poznanik, bili smo nedavno zajedno na Pink TV, baš smo pričali o tim nekim stvarima na društvenim mrežama. On je napisao tweet da, otprilike parafraziram, ne razumem ljude u Srbiji koji rade za 200 evra. On je bloger. Njegova ona blogomanija.
dobio je, ne znam, preko 100 ili 150 negativnih komentara na to. Ljudi uopšte nisu razumeli šta on tim tweetom htio da kaže. On je htio da motiviše ljude da pokušaju, poput njega ili ljudi koji su na internetu, koji su već uspeli da zarađaju pare preko putem interneta. On je u stvari pokušao tweetom da motiviše ljude, ali naišao na negativnu reakciju zato što je uvrženo mišljenje da se mora raditi za 200 evra i da ne može drugačije da funkcioniše se nikako i da su to sve mitovi nekakvi, da se može više zaraditi na nekakvom internetu. Znači, mi uglavnom imamo u društvu našem tu jednu predrasudu da na internetu ovi koji pričaju o tome kako se tu može zaraditi nešto, prodaju maglu zapravo. I da jedino oni u stvari zarađuju pare kroz tu priču kako se tu na internetu može zaraditi. To je nešto tipa onog mrežnog marketinga nekad što je bio. Međutim, to prosto nije istina. Ja znam zaista dosta ljudi, evo poznajem Peđu i osim njega, baš znam dosta ljudi koji zarađuju na internetu i rade na internetu. To, naravno, to su različiti poslovi, nije svaki posao isti tu. Recimo, blogeri kod nas nisu toliko cenjeni kao na zapadu. Na zapadu blogeri zarađuju baš ozbiljne pare. Ali ako nekome nije prepreka jezik i ako može na engleskom da piše, kao što piše na srpskom, i on može isto da postane uticajan bloger i da zarađuje pare. Kod nas blogeri uglavnom se bave politikom, pošto tu su nekakve pare koje se vrte, daju stranka nekom uticajnom blogeru nešto malo para, on onda napiše neki tekst, podrži nekoga ili nekoga kritikuje i može i na taj način, znači kroz propagandu da se zarađuje. Copywriter isto dobro zarađuje. Ukoliko, naravno, čovek ima osjećaj za to i tu je ipak potrebna kreativnost. Fotografi isto mogu dobro da zarađuju, ukoliko umeju da prave dobre fotografije i da ih plasiraju na društvenim mrežama. Jako je bitno na društvenim mrežama plasirati te neke svoje, to je upravo već govorio o brandiranju. Sadržaj. Da. To je, ne samo sadržaj, nego i sebe. Da. Čovek mora na društvenim mrežama sam sebe da promoviše. Ja sam neko vreme, meni je to bilo strano, pošto sam ja ipak neka stara generacija, pa ono kao, pa kako sad ja sam sebe da promovišem, nije li to malo sramota. Ali prosto društvene mreže tako funkcionišu. Ja napišem neki status koji je, po mom mišljenju, super status, dobijem 3-4 lajka ili ne znam nije. Prođe nezapaženo. I onda, nemam pojma, odem na neki panel diskusiju, tamo se slikam s nekim ministrom, otprilike ukratko stavim šta sam tu napisao, dobijem nekih, ne znam, 100-200 lajkova na Facebooku, 20 share-ova ili već koliko. Znači, to je meni lično pokazatelj da, hteo ja ili ne hteo, ali ako hoću da budem uticajan na društvenim mrežama i ako hoću preko toga da zarađujem neke novce, moram sam sebe da promovišem. Bez obzira na neko moje vaspitanje ili, ne znam, ja lične stavove, prosto tako društvene mreže funkcionišu. Dobro, nisam stavio u toj samopromociji, nego i u tome koliko je kvalitetni sadržaj, na tom da to hoće da se vrati. Znači, prosto ono što vi radite i ono što nutite internetu, odnosno ljudima koji vas na internetu prate, mora da klikne, tako reći, kod nekih ljudi. Znači, ljudi koji su vaša ciljna grupa moraju da se identifikuju sa vašim sadržajem. Ovo što Željko kaže, postavi status koji je njemu super, da, dešavalo se i meni. Znači, postavim neki status koji je, ajde, neko razmišljenje, što bi se rekao duboko umno, 2-3 lajka, kraj priče. A postavim neki hejt, to ključite lajkovi, mislim, prosto, ja sam lično prestao da se bavim Facebookom zato što mi je postao potpuno apsurdan, ali ovaj... To je već psihologija za društvenih mreža. Da, psihologija društvenih mreža, apsolutno. Ali, jednom se sećam da sam napisao status kao, baš ovo što sam sad rekao, napišem razmišljenje, udelim neki adekvatni savjet za ono, funkcionisanje u današnjem društvu, 3-4 lajka.
a počnem da hejtujem na internetu, lajk mi pljušte. E, rekao, ovo mi je hejt na hejt. Znači, jedno potiranje. I tu, ne znam, ispljuštalo je 100 kusur lajkova i ja, samo treba da budem vrlo glasan i da pljujem sve i onda će biti sve redu. Međutim, ja apsolutno to ne želim da radim. Znači, ne želim da se bavim pljuvačinom bilo koga, pa makar i interneta i hejta samo na sebi, mislim. To je to. I da zaključimo u suštini, ajde, ne, samo trenutno, pre nego što zaključim još nešto da kažem. Pošto smo rekli, bit će priča o razvoju, iako smo pričali o sadržaju, o plasiranju sadržaja i o stvaranju brenda, na zdravlje. Pričali smo i o plasiranju sadržaja i o stvaranju brenda, znači način na koji ćete unaprediti u suštini vaše poslovanje na internetu. Jedna stvar, učestalost, znači često izbacivanje vaših postova, titova na Instagramu, vaših sadržaja. Druga stvar, interakcija sa vašim pratiocima. Kao što sam rekao, pitaće vas za savjet, dajte im odgovor na taj savjet, odnosno na pitanje. I treća stvar, učinite nešto dobro sa zajednicu, bar najzgled dobro. Koliko god vama delovalo apsurdno, ali recimo konkretno u mom slučaju te ankete na Twitteru zaista služe nečemu. Sad, to u vašem slučaju ne moraju biti ankete, ali mogu biti nešto drugo. Prosto neko svoje opšte znanje podelite na nekom svom blogu i da će ljudi zapravo dobiti neki konkretan savjet i uhvatiti se za nešto što će im možda u datom trenutku baš biti potrebno. I kao što rekao, da zaključim, svič u glavi, znači prekidač sa srpske plate na platu od 1000 eura ili koliko već, koliko god vi smatrate da vam je potrebno, u stvari ne koliko smatrate, ne koliko zaslužujete, nego koliko želite. Toliko i truda. Da, ali toliko i truda, da, naravno. I dajte sebi opciju da vaš trud zapravo vredi mnogo više, a ne 200 evra mesečno, što Željko malo prepominjao. I ja mislim da će to biti to. Uzmite svoj život u svoje ruke. Da li ima nekih pitanja za kraj?